Da počinje, to je to, da vidim samo. Aha. Vidi da li treba da rotiram samo. Da li je okej ovako. Pošto već sam počeo pa... Da, ono beše, zaboravio sam čovječ kako se to radi. Odavno nisam. Samo refreshuj stranicu. Da vidimo. Samo da namestim ja kameru, sad ću da se pozdravljamo i to. Evo ga. Da, sad ću ja da okrenem. Evo ga, okrenuo sam kako treba. Sve u redu, skontao sam. Sad ćemo da uradimo sljedeće. Ono momento. To je to. Pozirano. Evo ga. Dobro večer. Dragi kosmički ljudi. 100 godina. Ja sam Božidar, a ovo je live za grupu, za Facebook grupu Kosmički čovjek. Samo da ja ovdje nešto pomerim, ovako. Šta bih mogao da kažem za početak? Drago mi je da pravim danas ovaj live. Razmišljao sam se da ili ne i onda je, kako da kažem, prosudila je ta neka spontanost, rekao ajde što da ne. Pre nego što krenemo, sad ću ja da napravim ovdje, da. Znači pre nego što krenemo, htio bih da kažem da ima jedno puno vremena od kad nisam napravio live i ja sam također malo onako uzbuđen. Odavno nisam izlazio pred nikakve kamere i tako to, tako da ako bude nešto ne bude kako treba, ne zamerite. Još sam samo htio da vidim, ja sam nešto ovdje htio da vidim, samo ne znam tačno šta. Da, teme ove, da uđem u post od tema. Evo, to, da bi mogao da pročitam. Evo ovako, prvo što ću da uradim je da pročitam ovaj post ovdje. I tako ćemo da krenemo. Znači post ide: pozdrav kosmički putnici, večeras oko 8 sati pravimo live druženje. Nismo odavno, tako je. Temu nemamo specifičnu, sem ako se nešto ne pojavi u međuvremenu, a čisto da se malo družimo. Dobro. Ako neko od vas ima nešto što bi htjeli diskutovati večeras, neka napiše u komentarima ispod. Pročitat ćemo ih sve, pa ćemo odabrati najsočnije. Pa dobro. Možda bi mogli da krenemo polako da čitamo te komentare. Znači, to su svi komentari. Evo ga. Evo ovako. O Bogu moj, što sam smotan sad trenutno. Znači ovako. Magdalena, zdravo Magdalena Lasić, kaže jupi, dobro. Strahinja kaže, što bi rekli, krajnje vreme majku mu. Dobro. Universo šalje neku vrlo zanimljivu sliku. Dobro. Ljubica šalje srce. Sanja Đokić kaže najsočnije. Ponjevi Slobodan kaže, dobrodošla nazad Bole, ispričaj nam ukratko šta si radio i zanimljivo doživio dok te nije bilo. I u fizičkom i u duhovnom. A naravno, to bi svi da znaju i to je najnormalnije. Gde sam bio, šta sam radio? Pa fizički sam bio u Novom Sadu i blizu oko Novog Sada. Specifično ništa posebno da kažem nisam radio. Što već nisam radio, mada do duše doživeo sam neke zanimljive avanture, kako fizičko, tako duhovno i na svakom drugom nivou, ali to je sve jedan isti nivo, tako da nije problematika pričati o tome. Iskustva ima jako puno, ali ono što se da kažem, očiglednije desilo je da se malo pročistilo taj socijalni život, ili kako bi ga nazvali, od strane komunikacije sa drugim ljudima, međuljudskim odnosima, bilo kako vrsti razmene sa drugima. A da je to na nekom, sad kažemo, malo dubljem nivou. Nego onako bilo je većinom površinski
i u domenu neke normalnosti, tako da kažemo, ovozemaljske. A što se tiče mene samog, da, ja sam se prepustio malo više sebi i tome nečemu što vodi sve ovo pa i mene. I svašta nešto se izdešavalo, pa ćemo pričati u narednom periodu, najvjerovatnije u tome. Ajde, nastavimo dalje. Ovako. Aha, Ana Djova kaže, znala sam, pa gdje si Ana Djova? Nismo se vidjeli odavno. Verica Zlatković, ćao Veki. Kaže, ovo je poslastica, hvala naš dragi prijatelju, pa hvala Verici tebi i želim ovako javno da ti zahvalim što si bila tu za grupu, za sve nas. U ovim, da kažem, u ovim vremenima gdje sam ja bio malo odsutan, ja se sad polako vraćam, tako da nadam se da će tebi biti laganije, lakše i da nećeš imati toliko, pa da nećeš morati da smjeravaš pažnju na neku administraciju što se tiče ove grupe, ali hvala ti puno. Idemo dalje. Karla kaže, jej, konačno je dočekam, dobro. Jelena Biblija je napisala, imaš jako dobro ime. Svaki put to kaže, znam. Samo da pročitamo. Stavila je da je navila sat. Ok, Ela kaže thank you. Kakav divan dan, kaže Jelena, dobro. Daniela kaže, nedostaje si nam, pa i vi ste meni da kažem. Aleksandra Blažević kaže, pozdrav svima, na koji način obrisati, po znacima navoda, stare obrasce koje nosimo još od daleke prošlosti. Koliko se trudim da idem nekim svojim duhovnim putem, ni sama ne budem svjesna da se sve to u stvari vučem sa sobom. Znači, ajde prvo, first things first, znači prvo ide prvo. Da kažemo, na koji način obrisati stare obrasce koje nosimo još od daleke prošlosti. Da obrišemo. Pa, ako bismo mi bili neka, da kažemo, neka knjiga, ili neki aparat, telefon recimo, na koji može nešto da se napiše pa da se obriše, ili kao parče papira, onda bi to bilo izvodljivo i vrlo lako, ne bi niko ništa ni pitao tako. Međutim, samo pitanje dolaze iz te neke težine i skoro pa nemogućnosti da se to uradi. Tako da možda bi trebalo pažnja da se preusmeri sa brisanja na samu analizu toga što se desilo i naravno kad se završi analiza na que sera, znači pustanje da ono što je bilo je i idemo dalje. Drugim rečima, da čovjek polako shvati da je uvijek svež, uvijek nov, da nikad nije rođen i samim tim nikad neće umreti i da mi živimo u sadašnjosti, a ne u prošlosti, odakle nešto može da se briše i tako dalje. Tako da produbit ćemo mi to, ali ovo je ta suština, pa ćemo mi malo da uokvirimo. Eto. Kaže, koliko se trudim da idem nekim svojim duhovnim putem, ni sama ne budem svjesna da to sve u stvari vučem sa sobom. I to mi stvara na neki način predrasude o nekim stvarima. Da, ovo je jako maglovito što pričaš. Razumem te totalno, ali ne ideš konkretno i ne ideš direktno na pitanje što može da aludira na to da se možda i prema tome odnosiš isto tako. Direktnost znači određena vrsta jasnoće. Ja vidim da sa ovim pitanjem to malo manjka kod tebe u ovom specifičnom slučaju. Tako da kad budeš postavljati pitanje ne samo meni nego i sebi, obavezno postavljaj direktno. Znači bez ikakvog vrste skrivanja, straha i tako dalje. Ne mora da se postavlja lični neki primjer, ali može neka vrsta direktnosti bi bila dobra. Dobro, o nekim stvarima. To primećujem u ponavljanju istih obrazaca iako ne želim to, dobro. Radim bioenergiju drugima i povratna informacija je više nego odlična, super. Ljudi prezadovoljni posle, a ja sama ne mogu dopreti do sebe na taj način, pa vrlo često je to tako sa ljudima koji se bave nekom vrstom rada na očigledno nevidljivom, znači na energijama, duhovnosti ili sebi samima. Dobro, kaže hvala ako pročitas, nisam mogla kraće. Nema problema, naravno, zato smo i ovdje, eto malo da se družimo i da popričamo o nekim stvarima, čisto malo da pokrenemo neke stvari ili zaustavimo nešto što nije baš tako dobro. Znači, ti radiš sa bioenergijom drugim ljudima i njima je to super, međutim na taj isti način ne možeš da radiš sebi. Pa vidiš, o tome se radi, zato što to proističe iz
iz određenog vrsta neznanja koje nije ništa loše, nego jednostavno je tako u ovom periodu tvog života, da odvajaš sebe od onoga što doživljavaš i to pravi jedan određeni, kako da kažemo, jedan određeni jaz između tebe i doživljenog. Znači, odvajaš sebe od svega ostalog, što je totalno normalno, je tako? E sad, ti kad bi sad radila, ako bi neko imao sličnu problematiku kao što ti imaš, znači ono što bi te žela da uradiš na sebi, ako bi tog nekog ili nju stavila ispred sebe i ako bi taj neko tebi ispričao te probleme i ti radila bioenergiju sa tim čovekom, ženom, detetom, znači sa bilo kim, to bi bilo mnogo drugačije, jel tako? Razlog tome je zato što si ti lično jako poistovećena sa problematikama koje, da kažemo, doživljavaš ili misliš da imaš. Odvajanje od toga, drugim rečima saznavanje malo više o sebi, samospoznajem neka vrste ili samoistragom ili, da kažemo, radom na sebi u smislu direktnosti. Znači ne sa strane nego iznutra. To će mnogo da ti, kako da kažem, da ublaži posljedice, drugim rečima, određenu patnju koju doživljavaš. Znači, patnja ne mora da bude neka velika, ali ako ponavljajuće, onda nas smara. Tako da to su ovi ponavljajući obrasci koje ti primećuješ, ali nikako da ih se otarasiš. Ja tačno ne znam o čemu se radi, vjerovatno ima tu dosta detaljisanja, ali ovo je nešto okvirno što mogu da ti kažem. Znači, bilo kakva vrsta ponavljajuće stvari, ako bi uzeli za primjer snove. Ponavljajući snovi su jako bitni za čovjeka, ako doživljava ponavljajući jedne iste snove konstantno, zato što mu pokazuju nešto, ukazuju mu na nešto što sam taj čovjek ne želi, beži od toga nečega ili se skriva ili to skriva od sebe, znači izbjegavanje nečega, totalno izbjegavanje nečega. I to ne mora da znači obavezno nerazumevanje tog istog, nego sklanjanje. Tako da ponavljajuće situacije mogu vrlo slično da budu sa ponavljajućim snovima. Drugim rečima, ponavljajuće situacije u tvom životu koje se dešavaju, a ne zavise od same situacije, ni od drugih ljudi koji su upleteni u to ili događaje, šta god je u pitanju, nego od načina na koji ti gledaš na to. A tu definitivno ti možeš da uradiš mnogo toga. Možeš da promeniš to bukvalno za minut, samo dok se setiš toga. E sad pitanje je kako, jel tako? Ja ti samo kažem, ako bi te svoje problematike stavila nekom drugog i stavila ga pored sebe i pričala sa tim nekim, ako bi mogla to da uradiš, da odvojiš, vidjela bi da je rješenje maltene smešno. Jer ti takve ljude možeš da, kako da kažeš, da im pomogneš ovako, a sebi ne. Što? Pa poistovećuješ se sa onim što ti se dešava previše. Jer to je sad moj problem, pobogu, razumiješ? Umjesto da je to nešto što si ti doživjela, ne mora ni da se desi više. Ali ako se dešava, a ti ne želiš da se to dešava, kako bi pristupila o tome da se to nekom drugom dešava, a ne tebi. Razumiješ? Znači šta bi savjetala tog nekog drugog? Ti vjerojatno sve već znaš, ali čisto da te podsjeti malo na to, pošto postaviš pitanje, pa ajde rekao. Idemo dalje. Posvetili smo dovoljno pažnje ovom pitanju. Vesna, vidim da ti je odgovorila dole, ne mogu sada pročitam, Vesna, izvini. Marija Tubić Božić kaže, o, fenomenalna vest, jako se radujem, obožavam Mobiusov crtež, bravo, jedan od mojih omiljenih također umetnika, primetila si to divno, poslije ću ga staviti kako se zove editu, kredit ćemo dati za sliku, odlično. Sofiji kaže, a Božo, kako iznenađenje, pa desi Sofiji, bre. Julijana kaže, predivna vest, konačno Juli. Edit kaže, divno, dobro. Evo ovako, imamo ovdje Vesna, kaže, zdravo Bole, zdravo Vesna. Kaže, znam da u live-ovima, ako može još malo da nam objasniš zašto, šta kaže ovdje? Aha, još malo da nam objasniš zašto se javljaju senke. Aha, senke i negativni entiteti za početnike koji hoće da žive astralnu projekciju. Odavno nisam čuo ovu tematiku. Pošto mnogi plaše početnike u raznim grupama gdje me interesuje iskustva, kako lako stići do viših nivoa astrala. Aha, kako lako stići, to je ključno ovdje u ovom pitanju, mora da bude lako, razumijem. Kaže, znam da strah treba zameniti znatiželjom, ali kako? Dobro. Kristijan ti je nešto odgovorio dole, ne mogu da pročitam. Pa pod broj 1 Vesna, slatko ti je pitanje, hvala ti, jako sam se puno bavio ovom temom i pitanjima ranije. Sada manje, ali kad se pojavi tako neka znatiželja za to, zašto da ne? Kaže, da objasnim malo to, zato što
u raznim grupama da interesu iskustva plaše početnike. Pa znate kako, što se tiče ličnog intimnog iskustva van telesnog pod imenom astralna projekcija, koje je jako fantastično iskustvo inače, ljudi koji plaše druge ljude o tom iskustvu su obično oni koji su, kako bih to mogao da kažem, i sami bili zaplašeni o tome. E sad, ima određen broj ljudi koji su doživjeli ta iskustva, bila su im negativna, nisu znali kako da ih protumače ili su odmah, kako se zove, krenuli da sami sebi stavljaju predrasude o tome, zaplašili same sebe i također krenuli da upozoravaju te da zaplašuju druge ljude o tome. Drugim rečima, ti ljudi nisu daleko stigli sa astralnom projekcijom. Znači, oni su zagrebali ovaj što ti kažeš površinski nivo, koji je jedna određena dimenzija. Znači, to je neki, kako bi to nazvali, to je taj prvi nivo. To ljudi nazivaju, samo da se setim, paraliza sna, jeste. To ljudi nazivaju paralizom sna. E sad, ono što bih ja mogao da kažem je da to niti je to paraliza, niti je to san u pitanju. Znači, to je jednostavno prva faza van telesnog iskustva, je to. Gde je telo zaključano, ono nije paralizano, nego vi jednostavno ne upravljate sa njim i ne možete da upravljate sa njim. Ali ono što može da se dešava je da vi koristite vaše suptilno telo. I vi sad smatrate da zato što ne možete da pomerite fizičko telo koje i dalje doživljavate, vidite ga, ali ne možete da ga pomerite, vi mislite da je ono paralisano pa da ne može. U stvari ono što se dešava tu je da vi doživljavate prvo, najvjerovatnije prvo ili jedno od prvih iskustava van telesne prirode sa svojim suptilnim telom koji se nalazi na potpuno istom mjestu kao i fizičko. I zato se zbunjuje to. Ono što se dešava je da u početku vrlo često čovjek ne može da pomeri svoje suptilno telo. Razlog tome je zato što može da bude da još uvijek nije dovoljno razvijeno ili da se boji. Znači, strah je taj koji možemo da kažemo da parališe ili da skuplja, da steže, da ne dozvoljava nečemu da se pokreće, da se pomera, da bude aktivno. Isto tako kao i u energiji, tako u formi i raznim drugim događajima. Ako što i sami znate šta strah, može da uradi. U ovom specifičnom iskustvu taj strah je prvi nivo, kao površina vode koju vi vidite. Na površini vode se vrlo često vidi naš sopstveni odraz. Znači, možete tako da gledate. Ako gledate u to iskustvo, vidite vaš odraz. Međutim, ako je voda uzburkana, taj odraz može da liči na sve i svašta. Tako, ne mora da liči uopšte na nas. Međutim, kad se površina smiri, mi možemo da vidimo jasno. Još pogotovo ako se bojimo da uđemo u nešto što nikad nismo ušli. Znači, kad se prođe kroz tu površinu, znači, koji je početna faza van telesnog iskustva, što ljudi zovu, kako ono rekao, paraliza sna, kad se uđe u to, onda kreće, da kažemo, prava punina van telesnog iskustva. Znači, vi tada možete da se pomerate, da idete na raznorazna mjesta, da vidite raznorazne stvari, da imate raznorazna iskustva, da učite, da odučavate, da upoznajete raznorazna druga bića, energije, svoje, to ljudi nazivaju prošlim životima. Znači, možete da radite šta god vi poželite tu. Međutim, kako proći površinu? To je ovdje pitanje. Ja se nadam da sam u jednom delu malo razjasnio o čemu se tu radi i ti negativni entiteti koji se pojavljuju kao što ih ljudi zovu van telesnom iskustvu, znači ja mogu da vam kažem iz mog ličnog iskustva samo, negativni entitet ne postoji. Niti postoji pozitivni entitet. Znači ono što postoji je biće, vaše biće, drugo biće i tako dalje, kao što bi recimo u terminu ljudskog rekao ovo ljudsko telo čovjek ili ono drugo ljudsko telo čovjek i moje tumačenje njega. Kako se ja osjećam u prisustvu tog čovjeka. Zato ne mora da znači puno o tom čovjeku, nego to znači o tome kako ja osjećam tog čovjeka, moje tumačenje toga, kako ga ja doživljavam i tako dalje. U van telesnim iskustvima je vrlo slično tome. Dok se čovjek plaši, on će u većini slučajeva vidjeti nešto strašno ili osjećati nešto strašno. Međutim, kad čovjek prestane da se plaši, otkud sad nema toga, nema tih negativnih entiteta, đavola i tako dalje. Kako to odjedno vas više niko ne napada kad se vi ne bojite, kad im se lepo, kad ste radosni u tim iskustvima. Šta se tu dešava? Pa oni su me ostavili na miru, znaš, ja sam otišao u više dimenzije. Ne, niste vi otišli u više dimenzije, nego ste prestali da se plašite jednostavno. I onda šta se dešava? Onda se otvara ta dubina astralne dimenzije više za vas. Da vi možete da vidite totalno isti prostor izmenjen, napunjen nekim drugim stvarima, otvoren horizont za totalno nešto drugo.
Znači, mogu da ti kažem da ti što ti kažeš negativni entiteti. I sad ti kažeš sve je to lepo, ali šta ću ja kad se ispred mene pojavi tako neki đavoljak, razumeš, i kaže sad dođi vama, razumeš, sad si moj, ti i onda se probudiš i to je negativno iskustvo, razumeš. Pa ono što možeš da uradiš je da iskoristiš svoje sopstveno, ako si imala već Vesna, ja ne znam da li si imala, ako kažeš da si imala vantelesno iskustvo, da pod brojem vidiš činjenice. Posle takvog strašnog iskustva, suočavanja sa tim nekim senkama, što ti kažeš, tvoje fizičko telo skroz ok. Nije povređeno, nije razvilo neke strašne traume, ni bolesti, ni ništa. Ti si se uznemirala kao posle nekog sna koji ti se ne dopada, ali ti si u suštinski ok. Znači, ništa ti se loše nije desilo. Čak i ako te to biće dohvatilo, reklo nešto ili šta god je u pitanju. Znači, drugim rečima, ništa ti se loše nije desilo, niti će se ikad ništa loše desiti u vantelesnom iskustvu. Zato što to nema neki prenos iz vantelesnog u fizičko u pitanju nekih stvari ili povrede ili lečenja ili tako dalje. To se dešava na nekom totalno drugom nivou, znači to nema veze sa tim. Drugim rečima, te senke što ti vidiš, to je projekcija tvojih sopstvenih strahova koje pravi, ne bi li se kukavac pokušao izboriti protiv toga, zato što je to kao neka težina koju mi držimo sa sobom gdje ne možemo da se popenjemo dalje od toga ni da poletimo. Mi kad spustimo to, mi tek onda možemo da se vinemo, da god mi to želimo. Znači, negativni entiteti su naši sopstveni strahovi otelotvoreni. Sa tim znanjem možeš u jednom od tih iskustava samo da probaš. Znači, ti ne možeš da se pomeraš, ne možeš ništa da radiš, ali možeš da iskoristiš nešto drugo. A to drugo može da bude tvoje sećanje. Znači, možeš u tom trenutku, ako se setiš, a ja se verujem da ćeš se setiti čim gledaš ovo, da se setiš nekog jako lepog događaja ili makar osjećaja. Znači, makar na pola sekunde, na sekund. U momentu tog sećanja, ceo ambijent i to biće koje ti vidiš ili nešto što čuješ će se totalno promijeniti. I ti ćeš biti oslobođena. Jednom i zauvek. Znači, bitno je da čovjek to jednom prođe. Znači, on kad to prođe jednom, sljedeći put kad se to desi, tebi se automatski aktivira, aha, evo ga, ovo znam, šta je, sad ću ja da se setim nešto i još se nisam setilo, ono već prošlo. Znači, ti se više ne bojiš, poenta je samo da prestaneš da se bojiš. Ti kad prestaneš da bojiš, ovakva iskustva se više ne dešavaju. A jako su bitno da se prevaziđu, zato što u samom tom prolasku kroz tu površinu ti ostavljaš određeni deo onoga što ti ne treba, te težine tih strahova, koje više nikad nećeš moći da pokupiš. To je kao kad ulaziš recimo u neki veliki hram i tom hramu piše, znaš kako, sve može super, ali morate cipele te dostaviti ispred. I ti sad znaš, to su moje cipele, možda mi neko ukrade, možda nešto bude s tim, da li da uđem, da li da ne uđem, ti kaže, aj dobro ući i ostaviš te cipele. I ti kad uđeš u taj hram i unutra sve i svašta ima i kad se vratiš odatle prosvetljen, u nekom smislu, ti ćeš vidjeti da te cipele su ti se postale jako male, više ne možda ih obuješ i samo ćeš da ih baciš. Isto ti je tako sa strahom. Potpuno isto. Moment kad mi ostavimo strah, mi više nikada ne možemo se vratiti u to. Zato što mi shvatamo da smo mi veći od toga i samim tim vidimo koliko je to malo, a mi smo zamišljali da je veliko. To ti je tajna početka vanteleskih iskustava, prevazići strah. Sad ti pitaš kako? Znatiželjom, može znatiželjom, može lepim nekim sećanjem, može sa svim svačim, ali eto, ajmo dalje. Ok, Igor šalje srce, dobro. Kristijan kaže, drago mi je brate i nadam se da si se odmorio od pažnje i ljubavi koju svi imamo prema tebi. Pa čovječe, to je samo po sebi odmarano, moj tako. Kaže, tvoji videi su mi jako pomogli za početak preobražaja, drago mi je, koji mislim, vidim, osjećam, znam, dobro, da mi se dešava zadnjih 10 mjeseci ubrzano. Od kada sam u grupi i na YouTube kanalu, hvala ti na svemu, drago mi, kakve lepe reči. Kristijan momče. Kaže, za mikroteme, da vidimo. Kaže, pod 1, šta je sa dušama zemaljskih životinja u višim svetovima? Da li postoje životinjske duše i nivo svijesti ili čije su to duše gdje žive u astralu? Ovo je dobro pitanje. Može da se jako opširno uđe u ovo, ali nešto skraćeno o tome. Ono što sam ja primetio je da gdje idu te njihove duše? Pa ja bih rekao da idu isto onda gdje i mi. Znači, nema neko posebno mjesto za životinje, ovdje je posebno mjesto za ljude, ovdje je posebno. Znači, to sve zavisi od njihovog nivoa svjesnosti. Znači, gdje biće ide totalno i isključivo zavisi od nivoa svjesnosti, koji je proporcionalno sa njihovom prošlošću, što je proporcionalno sa njihovom takozvanom sudbinom ili karmom. Znači, to je sve jedno isto.
Nivo svesnosti je taj koji probija kroz život. Znači on je taj ko nas vodi. Znači sama oštrica od tog koplja ili mača ili sam plamen od te baklje. Znači to je taj nivo svesnosti naše. Po tome se sve ostalo ravnja i mi sami. Znači u tome živi Bog, da kažem, ili to živi u Bogu. Kaže gdje idu? Sve zavisi od njihovog nivoa svesnosti. To je ono što mogu da ti kažem. Znači, ako imaš sličan nivo svesnosti kao što imaju i one ili one kao ti, najvjerovatnije ćete se ponovo naći. To mogu samo da kažem, da. Kaže, ok. I kaže, gdje živi u astralu? Pa, da li živi u astralu, to zavisi od njih samih. Ili da li smo mi tamo. Kaže, pod broj 2, saobraćaj, prevozno sredstva, urbani izgledi, arhitekture, astralnih gradića. Ovo je dobro. I gradova, ako postoji u sličnom obliku kao na zemlji. Pazi, naše iskustvo u astralnoj dimenziji, astralnoj projekciji, znači kako god da to nazvali, ono zavisi također od našeg nivoa svesnosti i također našeg unutrašnjeg stanja. Bilo da je, to je uvijek skoro uvijek mentalno i osjećajno stanje, znači taj nivo. Kako čovjek doživljava ovaj ovdje svijet, te građevine, arhitekturu, što si ti još rekao, prevozna sredstva, saobraćaj i tako dalje, vrlo slično, na vrlo sličan način će tako doživljavati i, da kažemo, astralnu projekciju, to jest astralnu dimenziju. Na vrlo sličan način, drugim rečima bit će jako slično. Znači, ako ti sada doživljavaš da je ovo, da su saobraćaj, arhitekture i tako dalje napravili neke materije od čelika, od šrafova, od stakla i tako dalje, ako imaš iskustvo astralne projekcije, gdje se nalaziš ti u nekom gradiću ili gradu, ako bi stao i pri bliskoj inspekciji bilo čega tu, neke stvari, čak kamena, bilo čega, i ako bi prišao da gledaš, i to je na izgled sačinjeno od neke materije. Sigurno. Sačinjeno od materije. Međutim, šta se dešava? Ti ako bi pokušao da ispitaš dalje o čemu se tu radi i ako bi ta po znacima navoda materija, to što ti držiš u ruci u astralnoj projekciji, bila prisutna, kad si ti promenio mišljenje o tome, kad si ti rekao pa čekaj, možda ovo nije beton, možda je ovo nešto drugo i ti kad kažeš nešto drugo, ono postaje to nešto drugo. Razumiješ? Znači sve se pokorava apsolutno tvojoj svesnosti i također može da se pokori tvom toku misli, to je malo manji nivo od toga. Znači emotivno stanje također, znači zavisi da li se osjećaš besno, uzburkan i tako dalje. Znači sve to utiče na ono što ti vidiš. Drugim rečima, može da se kaže da ti u ogromnoj meri projektuješ to što ti vidiš. Zato se zove astralna projekcija. Razumeš? Znači to je jedan razlog. Što ne znači da je to puka mašta ili izmišljotina. To je realno isto kao i ovo ovdje. A vi vidite koliko ovo ovdje je realno za vas. Eto. Dobro, ako ne je pretjerano zanimljiva pitanja, cepaj na neka bolja. Cepat ću na neka druga, ovo je jako bilo zanimljivo. Hvala ti čovječe. Milica, šalje srce, zdravo Milica. Jasmina šalje love this, dobro. Sve tišine kaže, zdravo sve tišine, kaže jedno metafizičko pitanje. Aha, čekaj da uključim metafizički mozak. Ok, jesi li nas posjećivao u odsustvu, gledao sa plafona? Kako si znala? A da to nismo znali, tebi je sve moguće. Provalila si me. Sve sam vas gledao sa plafona, da znate. Sem kad ste golišavi, kad idete, to meni interesuje, ali ovo ostalo jesam. Da li sam vas posjećivao? Pa, znaš kako, ako ste vi mene posjećivali, posjećivao sam ja vas. To ću samo da kažem. Hvala na pitanju, jako je smiješno i zanimljivo. Šta imamo ovdje dalje? Nevenka šalje srce, dobro. Ivica kaže, pa di si ti do sada? Pa evo me čovječe, kaže, ne znam da li je teška tema za početak, daj vamo da vidim, ali meni je baš interesantno. Kad si išao sa mentalnom projekcijom izvan zemlje, i došao do granice do koje se dalje nije moglo, nego si morao ići suptilnim telom, tu je priča na temu prošli put stala. Šta ima iza? Evo ovako, vrete moje. Da bi odgovorio na to pitanje, tu treba da se uđe baš onako malo u tu tematiku. Šta ima iza? Znači, iza ima nešto što ja ne mogu da opišem sad trenutno u mom iskustvu i rečima. Ja predlažem, kao i tada što sam predlagao, da ljudi probaju i sami vide, zato što to je određena tačka preko koje ja ne želim da idem u objašnjavanju, niti imam puno, da kažem, moćan vokabular da bi pričao o tome, ni način izražavanja. Ja znam, doživeo sam to, ali kako preneti to, to je pitanje. Najbolje je preneti iskustvom. To je jedan od razloga što ja insistiram i inspirišem ljude koji žele to da probaju.
Mislim, čega da se bojite, imate potpuno beskonačno, svemoćno, neuništivo i zauvek večno, mislim, telo i formu koje može da uradi sve što vi poželite i da se razvija. Mislim, to, štaš bolje od toga za istraživanje, to vozilo je bolje od bilo čega drugo, znači suptilna tela, to je ludilo, razumiješ. I šta sad radi? Kaže, šta ima iza? Ja ti inspirišem, momče, da probaš pa da vidiš. Znači, to bi bilo jako interesantno iskusiti. Pa bi ja onda tebe pitao u tom trenutku šta je imalo iza i ti bi mi se onda smeo, rekao bi mi vjerojatno isto kako ti objasnim, pa kako ja tebi. Znači, iskustva postoje definitivno, ali vi znate da postoje mnoga iskustva koje totalno ne mogu da se dočaraju rečima. Znači, kad bi pokušali da dočaramo rečima, pričamo o tome, bi seckali i ono ne bi bilo to što jesu, bilo bi smanjeno jako. Ja čak i ovo što pričam mnogo mora da se umanjuje. Znači, ovo je mnogo bolje od ovoga što ja mogu da prenesem, a prenosim vrlo malo. Tako da ne bih pričao o tome šta ima, ali mogu da ti kažem da nije to različito kao što je ovo sad ovdje. Znači, nego jednostavno ti samog sebe počneš da doživljaš drugačije. Šta misliš što ti treba to drugo tijelo? Razumeš, zbog čega ti treba drugo tijelo? Što ne može to baš? Što sad ti ne možeš? Što ne možeš da ideš sa rukama i nogama? Možda ti neće trebati ruke i noge tu. Što ne možeš da ideš sa očima da vidiš, sa sluhom, možda ti neće trebati. I ti onda sad razmišljaš i kažeš, pa čekaj, pa šta je onda to ako mi to ne treba? Vidiš, kako objasniti? A postoji, znači ako želiš, probaj i vidjet ćeš. Eto, ja kažem da postoji, to je sve što mogu da ti kažem. To je to. Evo, Ivice, to je sve što mogu da kažem, momče moj. Mirjana kaže, ovo napokon dobro. Viola kaže, voljela bih vas, Božidare, persirate mi čuti večeras live, božanstveno, dobro. Teme i pitanje će se povezati s frekvencijom svih prisutnih, svih blagoslovenih. Ok, hvala. Ružica šalje srce, Tijana šalje srce, i perce. Biserka kaže, welcome back, Božidar. Thank you, Biserka. Redovno pratim sva tvoja YouTube izlaganja, kao i od Matijas de Stefano. Ne znam ko je to. Kaže, njegov astralno iskustvo također zaista fantastično, namaste. Super, uživaj. Sanja Paravinja kaže, šalje srce, dobro, Sanče. Idemo dalje. Aida kaže, koja je divna vest, zdravo Aida. Imaš li neki savjet kako si pomoći u rješavanju neke navike koje imaš već dugo? Konkretno kod mene pivo navečer pre spavanja. Slušaj, ajde, ja ću sad kažem nešto vrlo ozbiljno, razumiješ, a to je da nisu sve navike loše. Nisu sve navike loše, to je sve što mogu da ti kažem. Ako hoćeš nešto da promeniš, prvo treba da zapitaš sebe zašto bi to menjao i zašto bi to menjala. I onda staviš tu na jednu lepu vagicu u sebi i vidiš šta je bolje od toga. Eto. Dobro, evo dalje. Antonio Tolić kaže, respekt, desi Antonio, momče. Ok. Kaže, Snežana, koja divna vest, Božo, momče, bas smo te se užalili. Snežana, devojče, mnogo se radujem, hvala. Dobro. Zoran Šoškić, zdravo. Kaže, ni jedan entitet mi se nije predstavio kao anđeo, a kamoli da kaže svoje ime. Možeš li nešto o anđelima? Volite cijela porodica Šoškić. Evo jedan divan pozdrav za tvoju porodicu. 10 ljudi. Kaže, nije ti se predstavio kao anđeo. Pa možda zato što, ne znam zbog čega nije. Jesi ti njih pitao, jesi ti anđeo pa su oni bili uzdržani ili nešto. Sljedeći put možda i pitaš. To obično deluje u vantelesnim iskustvima da postaviš pitanje. Kaže, kamoli da kaže svoje ime. Treba da pitaš onda i za ime. Ako ne kaže svoje ime, onda najvjerovatnije da ni nema, mislim. Ne mora da sve ima svoje ime, ni svako. Koje je ime deteta kad se rodi, mislim. To je ono što mu neko drugi kaže. Znači, ono ne dolazi sa imenom, ono dolazi samo sa sobom, ono dolazi samo sa telom, tim nekim, to ti to. Odnosno i to telo mu mi dajemo ovdje. Tako da, momče, sljedeći put pitaj u tvom iskustvu, ali da li mogu nešto o anđelima? Pa o anđelima, ja bih rekao da mi viđamo anđele mnogo češće nego što mi to mislimo i da ne izgledaju svi anđeli isto. Nemaju svi anđeli krila, nisu svi anđeli, da kažemo, u tom nekom okviru religijskom, hrišćanskom ili hinduističkom ili budističkom ili muslimanskom ili religijskom bilo kom smislu. Znači,
Anđeo je biće koje, ja sad pričam generalno, ne volim to da pričam, ali ako se neko biće predstavlja za anđela, jako bi čovjek trebao da bude oprezan. Znači ako neko biće dođe i kaže jeste ja sam anđeo, budite vrlo oprezni sa tim. Znači ne u smislu neke opasnosti, ali trebalo bi da budete oprezni sa bilo kakvim predstavljanjem u smislu nečeg fenomenalnog. Znači ja dođem da kažem, znaš kako je, ja sam fenomenalan. Znači to bi trebalo odmah je crvena lampica da vam se upali što se tiče toga. Ali ako bi vi imali iskustvo tog nekog bića i da vam se cijelo to iskustvo i da vi vidite to biće kao fenomenalno bez da vam ono kaže i da ga vidite kao anđela bez da vam ono kaže, onda je to dobra indikacija da je to stvarno jeste to. Eto, to mogu da kažem. Možeš li još nešto o anđelima? O anđelima? Pa anđeli, svakog anđela koje sam do sad upoznao, nijedan mi do sad nije rekao da je anđeo, ali sam ja kroz iskustvo mogu da vidim to vrlo jasno. I šta reći o njima? Znači, ne zovu se džabe anđeli, znači to su bića koja su jednostavno jako predivna, prelepa. Također sam rekao, znači, da nisu svi anđeli isti, isto kao što nisu svi ljudi isti, gledajući površinski naravno, znači mi samo o površini pričamo. Čim se zađe dublje, onda krećemo da vidimo konekcije, sličnosti i na kraju dolazimo do te jednine, da u stvari svi su skoro sve isto, sve jedno. Ali anđeli su definitivno jedno od lepših bića koje čovjek može da prepozna, ja bih rekao. Zato što ja sumnjam da anđeo može da se upozna, da ga ti nisi zna, pa sad si ga odjednom upoznao kao vi ste, kako se do ja, pa se vi družite. Znači, ja bih rekao da su anđeli isto tu toliko dugo kao i mi i najvjerovatnije da se svi međusobno znamo. Znači, upoznati nekog ponovo to može da se kaže, ali prepoznati je mnogo bolje. Tako da, eto. Vi vidite, možda ima i neki anđela, možda imate i pored sebe, a ne znate se to. I možda bude vidljivo, da. Eto, to ću reći samo. Jule kaže pozdrav od srca i stavila je sliku raznoraznih boja ladoleža. Zdravo Jule, hvala ti na slici, obožavam ovo cvijet. Hvala. Odnosno biljku. Dobro, idemo dalje. Martina kaže joj veselje, koju god da temu pričaš bit će uzbudljivo. Pričaj o strpljenju. Šta je strpljenje za tebe? Strpljenje je čekati na nešto dobro, to je strpljenje, čekanje na nešto dobro, razumiješ. Strpljenje vrlo često znači neku vrstu iščekivanja, naravno. Mislim, šta reći o nečemu tako očiglednom o strpljenju? Šta strpljenje još možda bude? Očekivanje, definitivno. Jer strpljiv si zbog nečega. Očekuješ nešto i onda si strpljiv zbog toga, recimo. Strpljenje također može da znači i trpljenje određene vrste u tom nekom ne tako pozitivnom kontekstu. Da se čovjek strpi dok mu se ovo dešava, strpi se da prođe loše, strpi se da prođe ovo i tako dalje. Ja strpljenje pretjerano ne preporučujem, ja preporučujem razumevanje toga i gledanje svoga posla. Znači, rađenjem onoga što čovjek može da radi ili bavljanjem onih sa čim može da se bavi, a što se tiče strpljenja, ja mislim da to treba prepustiti Bogu ili božanskom. Znači, ja mislim da ultimativno strpljenje božansko ima za sve nas i treba njemu prepustiti ili njoj sve te takve stvari. Eto. Šta još reći za strpljenje? Pa ja bih rekao da ste vi bili vrlo strpljivi što se tiče ovog live-a i hvala vam na tome. Imate božanski kvalitet, može da bude. Da. Ono što bi sad uradio je da mi polako vidimo komentare u samom live-u. Koje sam ja vidio da je gore, samo da vidim da. U samom live-u da vidim komentare, pa ako bude imalo neki pitanja da odgovorimo. A od kojoj temi ćemo i da pričamo, pa ajde vidjet ćemo kroz ovo scrollanje, možda nešto bude. Blagomir kaže, alo momče, Mila Maksić isto tako kaže. Gde ste ljudi? Šta ja? Ok, preskočit ću komentare pozdrava, ja vas pozdravljam sve puno, jako vidim da ovdje ima super pozdrava, znači hvala vam puno. Da. Ok. Dobro. Maro, zdravo. Dobro, idemo dalje. Ok.
Samo kažem, preskočit ću pozdrav, vidim ima puno pozdrava, znači nemojte se molim vas cimati oko toga. Dobro. Ok, ajde da vidimo dalje. Malo neko pitanje. Sonja Mugosa kaže, pričaj nam gdje si bio i šta si se video spoznao sve ovo vreme. Jao, gdje sam bio i šta sam sve spoznao. Daj ti je znati šta sam sve spoznao. Znaš šta si se izdešavao? Ne možeš da veruješ, znači. I pričaš jednom o tome, ima jako puno da se priča. Ali bilo je sve super. I povremeno se, da kažem, vraćam online ili ti na internet, ali nisam u potpunosti. Tako da ovaj live neki je malo nostalgičan, tako da kažem. I kad će sljedeći biti stvarno ne znam, ali eto čisto možda neka indikacija da se pomalo vraća to u neki svoj tok. Dragana kaže moj prvi live, eto Draganče. Zdravo Jovana. Grlim ja vas, Jelena, Miloše i svi ostali. Universo kaže, šta mislite? Da vidimo šta kaže Universo, momak svetli. Šta mislite o velikoj kosmičkoj žurci svih članova grupe Kosmički čovjek na ratnju? Oho, kako ovo zvuči. Mnogo bi želeo da se svi upoznamo i družimo. Definitivno, vi to možete svi apsolutno da uradite, a kada ću ja biti, što se tiče mene lično, ja sam za to i javit ću kad budem bio slobodan za bilo kakva vrsta putovanja i druženja tog tipa, pa će ono biti velika žurka i tad. Eto, a dotad molim vas, znači povezujte se, upoznajte se, ljudi koji su toliko svesni i gladni znanja o samom sebi i o svemu što je dobro, definitivno treba makar da se upoznaju, ako ništa drugo. Tako da ljudi eto. Ok, Miloš Milić, desi čarovnjak. Ok. Pa gdje si Mirjana? Dobro. Sava kaže, pozdrav putnici, Boždare, svako dobro svima, imam pitanja, ali radim tako da ću ih sljedeći put postaviti, nadam da se ubrzo. Sava, momče, ok. Dobro. Ok, idemo dalje. Ček. Dobro. Kakvi komentari, majko. Ovako. Juli kaže, zdravo Bože, zdravo Juli. Kaže, jako mi je drago što držiš live. Ok, pitanja, da li može da se ode dalje u astral? Mislim, koliko nivoa ima, da li znaš to? Pošto svaki put imam moći da nije ista vibracija i da sam nekada dalje, nekada bliže ovom ili onom svijetu. Koliko može da se ode daleko i da li je mentalno telo je na kraju astrala? Hvala. Ne, u astrale, odmah ti kažem, u astralnu svesnost ili dimenziju, kako da je nazovemo, tu nije, telo koje se tu koristi nije mentalno telo. Znači to je nešto što ljudi nazivaju astralno telo. Znači to nije jedno te isto. Razlog što nije jedno te isto zato što nije isti ambijent, po tome se poznaje. Slično mogu, imaju sličnu funkciju, ali nisu ista. Znači kao kad bi sad rekao da imaš, na primjer, kako bi ovdje to mogu da poredim? Da imaš fizičko telo, fizički oblik, fizička forma i imaš, kako se zove, također oblik koji je napravljen od svjetlosti. Jel' tako? Znači, oni mogu da imaju isti oblik. Znači, ti možeš sad da vidiš, recimo, projekciju, imaš sad projektore koji mogu da projektuju određeni, kako se zove, oblik. Jel' tako? Koji je, u suštini, to je od svjetlosti. Znači, nije ti samo što vidiš prelamanje te svjetlosti, ništa drugo. Ista je takva razlika. Znači, sličnu funkciju imaju, nisu isti, ali razlika je jedino u tome što nisu u istom ambijentu. Znači, mentalno telo, ono nema veću ili višu funkciju, ne znam, nije od astralnog, ko što nema ni fizičko. Znači, mogućnosti su drugačije zato što je nivo svesnosti drugačiji. Drugim rečima, kao na primjer sad kad bi ti bila u običnom nesvesnom snu, znači automatski se ponaša, imaš ranju, ili kad se osvestiš u snu, kad znaš da sanjaš. Mislim, tad si Superman. Tad možda radiš šta god hoćeš ili šta god nećeš. A dok sanjaš običan san, ti ne znaš uopšte da ti sanjaš. Ti misliš da je to nešto, neka realnost, to je smućeno sve, niska je svesnost. Znači, čim se podigne nivo svesnosti, odmah su mogućnosti razgranate u beskonačno. Znači, to je otprilike ta proporcija, ništa drugo.
Kaže, da li može da se ode dalje u astral? Mislim, koliko nivoa ima? Pa, mi možemo sada pričati o nivoima, znači, površinski gledano trebalo da ima ta neka 3 nivoa. Može da se gleda dalje, pa da ih ima 7, 13 i tako dalje, ali ja ti kažem, generalno nema, u astralnoj svesnosti nema nivoa. Znači, ono što postoji je sami nivo svesnosti čoveka. Znači, ako čovjek sam sa sobom je u takvom nivou svesnosti da ima straha nekog vezanog za sebe ili za nešto drugo i ako se projektuje u tom nekom dimenziji van telesnog, da nije fizičko nego nešto je drugo u pitanju, energetsko, znači, onda se to zove niži astral. Znači, gdje vlada strah. Znači, ti se bojiš nečega i sad ćeš ti da vidiš čega se ti bojiš tu. Znači, sad ćeš ti da vidiš raznorazne druge stvari, šta sve postoji u toj dimenziji. Znači, i onda odjednom oslobađaš se polako od straha i onda sve više i više upoznaješ nešto drugo, ima nešto drugo, razumeš? Znači, ne nešto čega se ti bojiš, nego odjednom počinje neka lepota. Počinju sad neka mitološka mesta jako divna, počinju mitološka bića da se pojavljuju, počinju da se pojavljuju neka božanstva, počinje razne stvari, pa onda imaš još dalje od toga, pa još dalje, i neko bi rekao, pa to su sve nivoi, pa to nije nivo u astralu, to je samo nivo u tebi koliko se ti oslobodio straha, znači, nivo taj svesnosti koliko je moguće da je oslobođen, ništa drugo. To je jedini nivo, znači, za koji čovjek, kako da kažem, za koji čovjek može da osvesti, ništa drugo. Kao što je ovo telo ovdje, znači mi smo na telesnom, da kažemo, nivou. Znači, ako ja za sebe smatram da sam ja telo, onda je ovo ovdje fizičko sve. Znači, kako doživljavaš sebe, tako isto doživljavaš i okolinu. To ti isto i u astralnoj projekciji. Znači, ako ti sebe doživljavaš kao slabo, kao malo, kao da ti treba zaštita, da se bojiš, isto ćeš to da vidiš i tamo. Znači, to mora bude proporcionalno tebi, ne može da bude u neslaganju, znači nema šanse. Dobro, idemo dalje. Dobrica, momak kaže, pozdrav svim putnicima. Prvi put slušam Božidara u live-u i jako mi se dopada. Voljela bih, devojče, izvini, voljela bih vas, Božidare, pitati, pa pitajte, gospođo, kako u kontaktu sa partnerom koji je nedavno napustio naš materijalni svijet. Dobro? Kako biti u kontaktu sa partnerom? Velika je praznina i tuga u meni, a znam da se vratio našem večnom domu. Kaže, kako biti u kontaktu? Pa, ja ne znam na koji kontakt je tebi potreban i na koji kontakt ti misliš, zato što kontakta je mnogo. Ali ja mogu da ti kažem jednu stvar. Najbitniji kontakt od svih kontakta je osjećaj. On može da se podstakne mentalnom slikom ili tako nečim što ljudi zovu sećanjem. Znači, to je najbitniji kontakt od svega. I sad, neko bi volio da to bude telesni dodirni kontakt, da ti vidiš nekog, da ti čuješ nekog, da ti nekog možda dodirneš, to je prava stvar. Ali ako je partner imao tu sreću ili nesreću, kako god neko to doživljava, ali to je uvek za njih same ogromna sreća i radost. Znači, u ogromnom broju slučajeva osloboditi se od fizičkog nivoa svesnosti, prerasti ga. Kako ostati u kontaktu sa tim? Pa, kako ostati u kontaktu sa tim? Tako što razumeti da je ono što je se desilo je to nešto što bi oni sigurno sami želeli za sebe i za vas također kad dođe vreme i biti u miru sa tim. Znači, ti pod broj 1 treba se pomiriš sa tim, šta je tu je i šta drugo može da se kaže, znači biti u kontaktu sa tim. Ja bih definitivno rekao da to pitanje proističe iz neznanja i iz tuge, kao što ti kažeš, i da je potrebno pomirenje određene vrste. Znači, pomirenje sa onim što se desilo. Ništa drugo. Čovjek sam po sebi je, dušo moja, večan. Znači, ono što može da nas napusti je fizičko telo, da bi nas odmah posle toga, znači, jednom trepta i oka je dovoljno da mi već budemo u nekoj drugoj formi tela. Znači, mi nikada ne možemo da nestanemo. Mi čak i kada nemamo formu i telo, mi smo svesni. Kao, na primjer, ti sad, lupam ja, kad bi ušla meditaciju i niti vidiš, niti čuješ, niti imaš miris, niti ukus, niti dodir, ni ništa, znači. Znači, nema nikakav input, nemaš od čula, a i dalje si svesna. Možda misliš o tako, možda da pozoveš neko sećanje. Čak šta više i osjećaj možda pozoveš. To te nikad neće napustiti. To ne može da te napusti, to je deo tebe, koji ti možda se igraš kao sa nečim svojim, razumeš? Znači, a što se tiče tela, to je samo odelo koje mi stavljamo za jedno određeno kratko vreme. Bilo da je ovdje ili na drugom mjestu, pa i u suptilna tela, mi to stavljamo samo na određeno vrijeme. Razumeš, mi ćemo i to da prerastemo.
I suptilna tela se prerastaju. Nije to neko večno lovište naše. Bilo koja forma je jedna vrsta avanture koju čovjek sigurno prerasta. 100%. Mislim, nema tu šta. Čak je glupo pričati o bilo kakvom vrstu rasta, ali ajde da kažemo prerastanje toga. Tako da ne brini se ti ništa. Recimo ako bi ti imala ili neko imao 30 godina i sad kad ti pomisliš koliko je dugo vremena trebalo za tih 30 godina i ti bi možda rekao dugo vremena prošlo, ali kad malo bolje uđeš i razmišljaš to ne za tren oka je sve prošlo. Toliko brzo je prošlo 30, 50 ili 100 godina. I to nije neka tužna vest, to je radosno nešto. Jer ono što ti ostaje uvijek, to je nešto što, kako da kažem, to je nešto u tvojoj duši. Znači ta sećanja koja ti imaš, ako želiš kontakt, ti onda budi oživi u sećanjima. Ako ti želiš kontakt sa nekim koji je svojevoljno birao da ode odavde i da te čeka tamo negde, znači ti onda živi u sećanjima. A ti vidi da li ćeš da živiš u sećanjima i koliko je lepo živjeti u sećanjima. Ja vam kažem, znači, koliko god zvučalo lepo, izgledalo lepo živjeti u svom sopstvenom sećanju, vaša životna sila i vaš božanski duh će vas uvijek vući ka vama samima, a mi sami nismo u sećanju. Tako da pustite sve što je otišlo, neka ode i mi ćemo mu doći i doći će ono nama također ponovo. Znači ako se jednom upoznala nekog, u jednom trenutku ćete se sigurno razdvojiti, ali vaše duše se nikad neće razdvojiti. One uvijek će biti jedna sa drugim. Uvijek tu su negdje blizu. Neka će biti bliže, neka će biti dalje. To je sve. Tako da bez brige. On je večan isto koliko i ti. Tako da ne brini se, bit će sve okej. Eto. Dobro. Večnom domu da se vratite, dušo moja. Kad bi ti znala gdje je večni taj dom, ne bi ti izlazila odatle, niti bi on izlazio odatle tu sa tobom. Znači to se nalazi samo u tebi. Malo pročačkaj u svom srcu i vidjet ćeš da je sve se tu nalazi. I stvarno najveća dimenzija je unutar nas samih. Da li da kaže, koga to vidim, baš te lepo vidjeti. Dobro. Okay. Radovan kaže, Božo druže, sanjao se te na skoro uživo, da sam te negdje u prostoru seo sa drugim ja, sa sobom. Kaže, taj drugi je imao oko 30 godina, sada 62. Oho, da li postojimo istovremeno u drugim dimenzijama ili linearni životi? O čemu se ovdje radi? Veliki pozdrav. Možemo da kažemo da sve što postoji da se dešava istovremeno, definitivno, ali da li postojimo mi u drugim dimenzijama sada istovremeno, evo mi možemo da napravimo mali eksperiment koji će trajati možda 30 sekundi. Kogod to poželi. Znači, ti sad vidi gdje se nalaziš. Koristi čula slobodno. Vidi gdje se nalaziš, čuj gdje se nalaziš, imaš iskustvo što imaš. I zapitaj sebe u kojoj se dimenziji ja sad nalazim. Pošto ti pričaš ovdje o dimenzijama, je li tako? To znači da ti poznaješ dimenzije, ne jedno, nego više. Ajde vidimo. Znači, u kojoj se dimenziji ti nalaziš sad? Kogod da je slušao. Pošto ste vidjeli da se nalazite u više ili jednoj dimenziji, vi sad zapitajte sebe, vi lično, da li vi možete sada u sadašnjem momentu da se nalazite u jednoj dimenziji, u dve, ili da li se vi uopšte nalazite u bilo kakvoj dimenziji trenutno sad. Samo što postoji jedan uslov za ovaj eksperiment, da ne morate da razmišljate. Nemojte da razmišljate ništa. Znači, za direktno lično iskustvo vam nisu potrebne misli. Misli su dimenzija sama za sebe. Ajmo bez misli da vidimo da se nalazimo. Evo, slušajte moj glas, koristite samo čulo sluha, ništa drugo. U kojoj se dimenziji vi sad nalazite, nemojte uopšte da koristite vaš. Znači, isključite misli. Gdje se nalaziš ti? Ja mogu da kažem da se ja nalazim, recimo, pa da uporedimo. Ja se nalazim, očigledno, pa nalazim se ovdje. Ovdje i sada, tu se nalazim. Znači, ako kažemo vremenski je sada, a prostorno je ovdje. Znači, ovdje i sada se ja nalazim. A koja je dimenzija u pitanju? Zato ja moram da uključim ovo. Moram da uključim I šta onda to znači? Znači, gdje se sve dimenzije nalaze? Ako se isključi, nema dimenzija. A ako se uključi, odjednom ima mnogo dimenzija. Znači, gdje se nalazi dimenzija? To bi trebalo čovjek da ako već želi da porazmisli o tome. A kad isključimo gdje se onda nalazimo, u kojoj smo onda dimenziji. Tako da ti vidi
Da li se istovremeno nalazimo i u drugim dimenzijama, da li postoje druge dimenzije van uma. Eto, može. Jelena kaže, nisu sve navike loše, još te više volim. Ja, dobro. Lija kaže, Bože, može li bar kakvog je oblika zemlja? Ravna, sa kupolom, beskonačna, ravana ili nešto drugo? Dušo moja, ti mene pitaš za moje lično mišljenje. Ja ti opet kažem, ono što ja pričam, da je moje isključivo individualno, lično i subjektivno mišljenje. Ili viđenje, ili doživlja iskustvo nečega. Ja smatram da objektivno apsolutno ne postoji, da je to iluzija. Ja mislim da subjektivno je jedino što postoji. To je ono što je moje mišljenje, viđenje i iskustvo također. Znači, jedino subjektivno postoji. Objektivno je, ja mislim da je to neka iluzija. Sad ti vidi subjektivno, kad bi ja tebe pitao ovo što si ti mene pitala, kakvog je oblika zemlja? Šta ti misliš? Ti bi mogla mnogo toga da kažeš šta ti misliš. A kad bi te ja pitao koje je tvoje iskustvo, jesi ti vidjela, koliko si ti vidjela zemlje? Iz koje visine si ti to vidjela? U kojoj dubini si ti to vidjela? Razumeš, znači, tvoje lično iskustvo je najjača karta koja postoji. Ako ga nemaš, ti tražiš tuđa mišljenja i bavimo se verovanjem onda. A verovanjem nije baš toliko dobro baviti. To nije baš za nas toliko. Ja mogu da ti kažem moje iskustvo, ali ti to treba da uzmeš u obzir i nikako za ozbiljno. Ja sam to već rekao. Znači, za mene je zemlja potpuno beskonačna u svim smerovima. Ona je beskonačna. Da li to nekom bilo zanimljivo, nezanimljivo, da li to neko govore da je istina, da li nije istina, treba samo da se sjeti onog pre toga što sam rekao. Da je to moje individualno i subjektivno iskustvo i mišljenje. Sad problem je možda ako ja kažem iskustvo, koje ti iskustvo imaš? To može da ima iskustvo svako, pa nek vidi za sebe. Odete lepo, pokušate jedno određeno vrijeme da imate vantelesno iskustvo i kad ga imate, od svih lepota i bogatstava koje vam se dešavaju istovremeno, tog fenomenalnog oslobođenja, fizikalnosti, vi se zapitate, tačno, daj da vidim kakvog je oblika zemlja. I ako stvarno prođe ta misao za koju će vas sitno boleti dupe u takvom fenomenalnom iskustvu, ali ajde da kažemo da prođe, vi možete da uradite klik i odete skroz gore na veliku visinu da vidite da li ima oblik, kolika je, kako to izgleda, gdje se nalazi, šta su zvezde, gdje je sunce, gdje je mjesec, oblaci i tako to. Razumijete? Znači, probajte i vidjet ćete. Moj vam je predlog da probajte i vidjet ćete, ali to je samo za ljude koji imaju želju za tim i interesovanje za tim. Znači, ne za druge. Ljudi koji hoće to površinski da gledaju. Oni će na zemlju gledati površinski, drugim rečima, verovanje. Verovat će na kameri, verovat će nekom drugom što kaže, verovat će nešto što su pročitali u knjizi i tako dalje. Ali oni znati neće sigurno. Ono što će oni znati u okviru njihovog domena i to je njima dovoljno. I ja se potpuno saglasan sa tim. Te ljude apsolutno ne treba osuđivati, niti ih podaštavati, u tome ništa. Znači, treba ih pustiti da žive na miru, sa onim u čemu su oni u miru, sa njihovim verovanjima. To je to. Eto. Dobro. Idemo dalje. Nenad kaže, pozdrav Božule. Da li ti se desilo da si ništa i nalaziš se negdje, a opet si postojan, ta lokacija postoji? Kako pitanje, nešto slično ili isto, razumeć ako ne želiš da daš odgovora. I jao, kako si razuman, pozdrav za sve. Ovo me je tako ganulo što si rekao da ćeš razumeti. Momče, da li mi se desilo da sam ništa i da se nalaziš nigde, a opet postojani i ta lokacija postoji? Pa meni je delo da je to nešto ko sad ovo slično što je. Ali parafrazirat ću ovo što si ti rekao, da li mi se desilo da sam ništa, to jest da nemam nikakvu formu, da nema ništa za šta bi mogao da se uhvati da kažem to sam ja, nego samo da postojim, da ima to prisustvo neko. I da kažeš da se nalaziš negdje, to znači da sam na nekoj lokaciji, a opet sam postojan, tu sam da jesam, razumeš? I da ta lokacija postoji, drugim rečima, da to može da se vidi na Google Earth ili tako nešto, da to može da se dokaže. Da li mi se desilo? Dešavala mi se iskustva slično što ti upisuješ. Da li je isto ili je stvarno slično, to ne možemo da uporedimo trenutno, ali pošto si me pitao, ne znam što si me pitao, evo ja ću ti kažem da po ovom parafraziranom pitanju tvom iz moje perspektive jeste mi se nešto slično dešavalo. Eto. Ok. Idemo dalje. Dobro.
neću čitati ove pozdrave iz srca i tako dalje i to, ovu toplinu, to ću sve pročitati naknadno i odgovoriti ako bude trebalo. Nemojte mi zamjeriti, molim vas. Gledam samo pitanja ako ima nešto da mogu da odgovorim. Što se tematike grupe. Nadežda kaže, volila bih neki savjet kako se mentalno projektovati. To mi je nekako zanimljivije od astralne projekcije. Pa da, astralna projekcija je nešto što je apstraktnije dosta. I samim ti za većinu ljudi nije toliko zanimljivo. Dok je mentalna projekcija nešto što je konkretnije i opipljivije pod znacima navoda, zato što se u ogromnoj meri bavi fizičkim postojanjem. Znači, drugim rečima, vi možete da imate fizičko iskustvo kao duh Kasper, prolazite kroz video i vidite druge stvari, druge ljude i otkrivate mnoge stvari u fizičkom svijetu također. Volila bih neki savjet kako se mentalno projektovati. Pa lepo legneš, opustiš se i ostaneš svjesna, ne odeš na spavanje i onda ćeš okrenuti da osjećaš svoje suptilno telo. Prvo ćeš prestati da osjećaš svoje fizičko telo, pa će onda početi da osjećaš svoje suptilno telo i onda pustiš da se to suptilno telo malo uzdigne ili podigne ili kako god i onda u jednom trenutku počinje vantelesno iskustvo. Ako hoćeš da se fokusiraš na mentalnu projekciju, to sam primijetio da je malo ređe kod ljudi, ali može svesno da se uđe u to ako želiš. Drugim rečima, ako imaš veliku želju da vidiš nekoga specifično ili da uradiš nešto specifično ili da saznaš nešto specifično, ta misao će te odvesti do te lokacije i onda počinje mentalno, da kažemo, projekcija. Međutim, to je samo prvi nivo mentalne projekcije koji se zove vid na daljinu. To znači da nemate nikako telo, nego samo vidite kao neko nevidljivo oko ili kamera u jednom uglu sobe ili na jednom nivou. Recimo da vidite neki predeo određenog čovjeka ili šta god vi to poželite. To je prvi taj nivo. Ostali nivoi se bave time da se uključuju više čula, zato što svako čulo je određeni nivo, ni dimenzija nama samima. I tako, sad kako to da uradiš na specifičan način, ja mislim da sam to jako puno objašnjavao u raznim postovima i također videima. Možeš da uđeš na kanal Kosmični čovjek, čini se da ćeš tamo naći ono što ti interesuje. Također postoji u grupi kompletni vodič za početnike, čini mi se da se zove u grupi Kosmični čovjek. Kratak je sa slikama, jednostavno, uzmi pogled i besplatan, što je najlepše od svega, tako da možda vidiš. I možda, ne, što je najlepše od svega, zasnovan je na ličnom iskustvu. Znači nije neko čitanje s knjiga pa skupljanje informacija, nego direktno kako je bilo za nekoga, pa možda se desi da će tako biti i za tebe, originalno nekako. Ajde. Idemo dalje. Irma, također pozdrav za našeg moderatora, kaže pozdrav Božo, svi pitaju za tebe, ja da te dočekali. Pa dušo moja, hvala, obostranji osjećaj što se tiče ljubavi. Hvala dušo što vodiš ovu grupu sa nama i što si tu za sve nas. Hvala puno. Ana kaže, baš se obradovala, dobro, idemo dalje. Ok. Dobro. Biljana kaže, meni se svidjela tvoja metafora klovna za ego. Kaže, ja skidala masku po masku u mom klovnu i na kraju posle posljednje maske ostalo moje unutrašnje dete. Hvala ti. Da, to je interesantan primjer za ego, da. Može da bude kao klovan ili neka maska koju mi nosimo, možemo da skidamo po potrebi. I onda naravno i ako je potrebno da ga osudimo ako treba, nismo to mi, po Bogu to ego. Eto, dobro, drago mi da se to sviđa, idemo dalje. Milica kaže, da li je život duše na zemlji u ljudskom telu najteže? Pa to je subjektivno. Ima ljudima kojima je život u fizičkom telu jako lagan i lep i ne bi rekli da im je najteže. Jer najteže u poređenju sa čim? Sa kojim životom? Znači, ako bi mene pitala, ja mislim da nema nikakve težine što se tiče fizičkog postojanja, niti bilo kog drugog postojanja. Ako bi poredila sa težinom, to je neko moje subjektivno osjećaj težine, ja ga nemam. Meni je ovaj život fenomenalan, ovdje je fantastičan život. Isto kao i svaki drugi. Znači, ja mislim da nema neke razlike, jedina razlika je u mogućnostima. A mi svi znamo da komplikovanija videoigrica ne mora da znači da je bolja od jednostavnije, ni zanimljivije, je li tako? Znači, ako je nešto komplikovanije, ne mora da znači ni da je teže, niti da je lakše, nego je samo drugačije. Ako bi ovaj život uzeli za videoigru neku ili za igricu,
I onda imamo drugu videoigricu koji je neki drugi život, neki astralni, razumiješ, spektralni i tako dalje. Sad šta je bolje od toga? Pa bolje je ono što nam se trenutno sviđa, mislim. Koliko dobro razumete sami sebe, toliko ćete dobro razumjeti u igru i onda nećete suditi po pitanju težine. Tako da ja bih rekao, mogu da kažem da mnogi ljudi smatraju da je fizički život najteži sve dok ne dožive suptilan život. Tek će onda da vide šta je teško, ako misle da je ovaj život ovdje težak. Zato što sve ono što čovjek ovdje misli o sebi i o ovom ovdje svijetu, to se jako multiplicira, ili drugim rečima uvećava, kad čovjek uđe u suptilniju sredinu. I to je jedan veliki blagoslov da određeni ljudi nikako ne mogu da se sklone iz fizičkog iskustva, nego da ostaju ovdje jako dugo. Znači, zato što ako bi oni sami sebi ili ako bi im se dozvolilo da oni odu u suptilnije dimenzije, pa onda bi tek vidjeli šta je pakao. Zato što se tamo strahovi manifestuju odmah, sada odmah, znači. Razumete? Znači, nema čekanja neke vrste. Znate vi kako bi to bilo da biće sa neograničenom sposobnošću i moćima uđe u prostor gdje može da manifestuje sve šta god hoće iste sekunde, a on to radi mislima ili ona to radi mislima. I ti sad pomisliš, pa otkud ja ovdje sama, pa čekaj, ima li ovdje neko i ti se okreneš i ono ima neko. Ko je to i onda kreneš da projektuješ strahove i na kraju napraviš da bežiš od toga nečeg što si ti izmislila, razumeš, i tako to. I dok te stvarno juri, ti to možda čuješ, da vidiš, da osjetiš, razumeš. Znači, povećavanjem sa nivoa svjesnosti mi shvatamo da ni jedan život nije težak. Znači, ono što je teško, to smo mi sami sebi teški. Znači, one ti strahovi u nama, te težine, lažno uverenje i tako dalje. Znači, nije život težak, definitivno. Eto, to je, Milice, moj neki odgovor za to. Idemo dalje. Iva kaže, baš si me obradao, dobro, mislio sam na pitanje. Da, Sve tišine kaže, pročitat ću, kaže, komentar, kaže, u lepom si ambijentu, ogledalce, da. To zapamtite ogledala, jako bitno, razumijem. Ako bi moglo staviti masku, to bi definitivno bilo ogledalo, ako to bi bilo najbolje, i vi isto durajte. Dobro, idemo dalje. Imamo jedno zanimljivo pitanje ovdje. Sanja Đokić kaže, šta je za tebe vreme? Pa Sanja, zdravo, hvala ti što si u ovom live-u, divno. Šta je za mene vreme? Za mene šta je vreme? Ovo je jako zanimljivo pitanje. Sad, da li je vreme, mnogi ljudi misle da je vreme neka dimenzija, neka četvrta dimenzija ili nešto u čemu mi živimo, u čemu mi postojimo i tako dalje. Sad ćemo da vidimo šta je vreme. Znači, zašto je vreme potrebno? Koja je poenta i svrha vremena gledajući sa praktične strane najobičnijeg mogućeg uma ili čovjeka? Znači, vreme je potrebno za neku vrstu procesa, je li tako? Znači, proces. Ovo također što ja radim sa rukom je određena vrsta procesa koje je kretanje. Znači, neka vrsta kretanja. Za kretanje koje može da se percipira na neki način, neću da kažem vidi, ali možemo kažemo vidi ili percipira, za to mi kažemo da je potrebno vreme. Znači, to je prvi nivo razumevanja vremena. Vreme je potrebno za proces. Bilo kakav proces zahteva vreme. Koliko god da je malo ili veliko, kratko ili dugačko, zahteva vreme. Ok. Sad, šta je to proces? Je li tako? Evo, proces je, dragi moji ljudi, jedna vrsta promjene. I menjanje iz jednog u drugog. Međutim, problematika je u tome što menjanje iz jednog i drugog, te percepcije, zahtjeva promjene iz nečeg što je jedan u promjenu u nešto što je dva, a zapravo ništa konkretno kao što je jedan ili dva ne postoji. Sad ovo zvuči komplikovano, dozvolite mi da elaboriram malo bolje. Šta to znači? To znači da je samo ljudsko telo, ako ga uzmemo, u konstantnom procesu nekom. Drugim rečima, ono je u konstantnom kretanju. Koliko god se mi smirili, ne pomerali, ležali nepomerno, to telo je u nekom procesu, je li tako? Znači, taj proces može da bude i nevidljiv, unutrašnje prirode. Znači, može da bude kretanje neke krvi, određenih nekih sistema u nama, raznih drugih stvari u ljudskom telu. Znači, ljudsko telo, ako bi se zaustavilo, ako bi prekinut bio sav proces, šta se onda dešava? Znači, ono počinje sa nekim drugim procesom koji se zove propadanje ili ti smrt, je li tako? Zato što je i smrt ljudskog tela također proces. Propadanje tela je proces, je li tako? Ako vi vidite neko telo koje je umrlo, recimo malog miša vidite ili tako neku bubicu mrtvu,
ono je također u procesu, iako je mrtvo čak šta više. Znači u procesu raspadanja. Znači, bilo kakva vrsta tela, oblika je uvek u procesu. I sad bi neko rekao to nije tačno, evo uzmimo dijamant recimo, ili kamen ili nešto, u kakvom su oni procesu? Vi mislite da oni nisu u nekom procesu? Oni da nisu u procesu, oni ne bi postojali tu. Ne bi bili u našoj percepciji uopšte. Znači sama činjenica da vi možete da uzmete taj kamen i da ga pomerate ovako, to znači da taj kamen ili kristal može da utiče na okolinu i okolina na njega. Drugim rečima, on je u sistemu tog procesa, drugim rečima u sistemu vremenskom. Sve što može da se percipira je u procesu neke vrste. Ono što nije u procesu, to ne može da se percipira ovim čulima, što čovjek ima. Čak šta više, i ako uzmemo nešto što je suptilne prirode kad pričamo o vremenu, kao što je misao, da li je i misao proces, to je pitanje. Da li je misao proces? Znači, deluje da misao jeste proces, ti misliš o nečemu, tako? Ali također, ti možeš na nešto da pomisliš i da to bude samo to, pap. Znači, bukvalno, najmanji deo vremenske jedinice koje može da postoji, znači pap, ta neka slika ili bljesak ili misao, bilo kakva da ti dođe. Ali također, šta to znači? Ono pre toga nije postojalo i pojavilo se. To je proces. Mi mislimo da je instantno, ali to je samo jako blizu instantnosti. Ono nije instantno. Ono je samo jako blizu toga. Znači ono, ako se ne bi pojavilo, ne bi bilo u procesu. Ono, svojom manifestacijom, sad dolazimo do toga, dolazi do tog procesa. Drugim rečima, proces je manifestacija. Manifestacija je proces, a proces je vreme. Možemo da kažemo da je vreme manifestovanje. Sad nego bi pitao čega? Pa, može da se kaže svega. Znači, vreme je manifestacija svega. Znači, ono, ako potrebno je nešto da se manifestuje, ili postajanje, konstantno postajanje, prelaženje iz jednog u drugog, mešanje, pokreti, ili ti može da se kaže da je pokret i kretanje neke vrste, to bi bilo najidealnije reći. Znači, vreme, manifestacija, proces, kretanje je sve jedno isto potpuno. Ako nema kretanja, ako nema nekog procesa, neke manifestacije, šta onda znači vreme? Ako mu sve oduzmemo to, ako oduzmemo proces vremenu, kretanje ako mu oduzmemo, šta ostaje vremenu? Šta ostaje vremenu? Neko bi rekao, pa onda bi sve stvari stojale, pa ne bi mogli tako. Jer ko bi to bi neko mogao da percipira, da vidi te stvari. Znači ne bi postojalo. Vreme je ono što čovjek kada gleda, to mu omogućava da može da vidi proces, da vidi život, da percipira bilo šta. Znači vreme. Vreme je manifestacija. To je za mene vreme. I sadašnje neke perspektive. Mi to možemo da uzmemo na bilo kom nivou. Bez obzira da li fizički, suptilan i tako dalje. Šta god je u pitanju. Također možemo da kažem da je um blisko povezan sa vremenom. Da li bi um mogao da postoji u nečemu što je bezvremeno? Neko bi mogao da kaže, ali postoje bezvremene stvari. Neke stvari koje su oduvek bile iste. Jel' tako? A koje su to stvari? Koje stvari su oduvek bile iste i koje se ne kreću? Čak i sunce koje oduvek postoji, jel' tako? Uvek isto, nikad nema nikakve promjene, ali ono se kreće. Ono daje tu svoju svetlost koja je ultimativno kretanje je svetlost. To je najbrže kretanje koje postoji, koje je spoljašnje prirode, jel' tako? Brzina svetlosti. Znači, ono je najbliže, to su te stvari koje su nepromenjive u formi, one su najbliže ulasku u beskonačnost, u bezvremenost. Da je sve u apsolutnom samo potencijalu, ništa drugo, da je nemanifestovano. Znači, imate manifestovano da se ulazi u vreme, u život, u bujanje, u rast, u propadanje, u šta god, i imate nemanifestovano, koje je ono što mi zovemo beskonačnost ili večnost, bezvremenost. Znači, te dve stvari, one čine sve što čovjek može da upozna, da poznaje, da ima u iskustvu. Da kažemo, to nije podjela nikakva, to je jedna ista stvar, samo je pitanje te percepcije. Tako da eto, to je moj odgovor šta je za mene vreme, jer dobro je pitanje šta je za tebe vreme, a ne šta je vreme. Eto. Ok, idemo dalje. Jako dobro pitanje. Juli kaže, u pravu si Bože za zemlju i za oblik, dobro.
Opravo sam za zemlju i za oblik i subjektivno viđenje. Aha, ja sam zemlju u astralu vidjela da je okrugla, išla kroz oblake, noć, zvezde, pa eto viš to je to. I prolaz se stvorio kao gledalo. Sve to dok sam gledala zemlju u svemiru okruglu. A ispred ogromno svjetlo i anđela koji je išao i stao iza tog ogledala i ja u ovom svjetlu. On u onom i preneo mi je poruku. To je eto iskustvo koje si imala. Vidiš? Znači nije to samo za zemlju što si vidjela, za oblik i tako dalje. Znači ti si vidjela ogledalo u svemiru i anđela i komunicirala sa njim, imala iskustvo. Jer to moglo da se zabeleži možda nekim teleskopima. Jer to moglo da se zabeleži nekim kamerama. Znači šta si ti to vidjela u stvari? Razumiješ? Znači to je ta fora. Onako kako mi sami sebe vidimo, mi u ogromnoj meri, neću da kažem 100% da budem bezobrazan, tako vidimo i svijet oko nas samih, ali to ide u oba smjera. To je ono jako dobro, ne znam da li sam vam to pričao, ovo sam pričao nekim prijateljima o ovom iskustvu i jako je zanimljivo kad već pričamo o svijetu. Upoznao sam u jednom iskustvu, možda sam pričao, upoznao sam u jednom iskustvu jednog čoveka koji je po znacima navoda bio zarobljen, nije mogao da ode iz jednog iskustva gdje je on stvarno imao ogromnu sposobnosti i moći i mogao je da uradi i da proživljava šta god je on hteo. Međutim, on je iznova proživljavao isti dan. Čudno, je li tako? Šta god hoćeš to i na kraju proživljaš jedan isti dan iznova. I ti to znaš i ti to nećeš da promeniš, ali hoćeš da odeš odatle. I sad kako otići odatle? I šta se desilo? Ja sam se nekim igrom slučaja pa mogu da kažem pojavio tu i sad da ne dužim cijelo iskustvo, uglavnom posle rođenja razgovora i šetnja sa tim istim čovjekom, on je meni na neki način htio da se zahvali za taj razgovor, gdje je on video i shvatio u stvari kako on može da izađe odatle i gdje se on u stvari nalazio. Što on nije mogao da izađe odatle. Znači odakle čovjek to nikada ne može da izađe. Gdje on to pod broju 1 želi da ode ako se hoće da izađe odatle. Kada je razumeo tu određenu stavku koju smo, ajde da kažem, do koje smo zajedno došli u tom razgovoru, jako divnom, on je meni na neki način htio da se zahvali i htio je da mi prenese nešto što je se zadržalo kod njega kao savjet, također od jednog njegovog prijatelja, a taj savjet je glasio ovako, kaže, i mogu da ti kažem da se zahvalim na sljedeći način, kaže, daću ti jednu, kaže, mentalnu igračku ili stavku ili kako on to rekao, ja mislim da je rekao ideju, kako možeš da proceniš, kaže, da ti čovjek sam kaže tačno kako vidi sebe. Meni to bilo čudno, rekao, što bi uopšte ja pod broj 1 to hteo, pod broj 2, hajde da kažem, ako bi ja to hteo, na koji način bi, on mogao da mi kaže, da li bi to meni neko stvarno mogao da kaže potpuno istinito, to bi značilo da oni poznaju same sebe. Ja rekao, pa dobro, ja još nisam stigao da kaže, dobro, on kaže, da ti kažu, kaže, o sebi, ali kaže indirektno. Kaže, oni neće pričati o sebi direktno, ali ti ćeš znati da oni pričaju o sebi. Ja rekao, ajde čujem, čisto zajebano, što da ne? Mislim, hoće da mi se zahvali čovjek, neću da mu bacim to u facu, ajde da vidimo o čemu se to radi. I šta mi kaže? Kaže, ako hoćeš da znaš, kaže, kako neko vidi samog sebe i kako percipira samog sebe, pitaj ih samo kako oni vide svijet, šta misle o svijetu u kome žive. Šta misle o svijetu u kome žive, kako doživljavaju taj svijet, šta je taj svijet za njih. Znači, kako god da okrenete, to je njihovo viđenje, mišljenje, doživljaj svijeta u kome žive, vrlo interesantno. I sad pazite, je to na prvi pogled bilo malo čudno, rekao u redu, zahvalio sam se, ok, i kad sam se, da kažem, pa kada se to iskustvo završilo, posle određenog vremena ja sam se setio toga i htio sam da eksperimentišem da probam čisto. I mogu vam reći da do sada, koga god sam pitao za tako nešto, naravno unaprijed ne govoreći o čemu se radi. Znači pitam nekog šta misli o svetu, kako on vidi svet i on kad mi kaže, na kraju kaže mi, znaš kako, to mi je bio predlog ili savjet od jednog mog prijatelja i to u stvari, on rekao da to pokazuje u stvari kako ti vidiš samog sebe. 100% reakcija do sad je bilo začuđenje, ogromno zaprepašćenje poneki put i vrlo često i negiranje toga i tako dalje, međutim mogu vam reći da izgleda mi da je to istina. Što mogu da kažem da je istina? Pa zato što sam to probao sam sa sobom. Mislim, malo je, kako bih rekao, malo je
pa malo je varanje, zato što ja znam unaprijed šta to znači, ali ako bi to pokušao da izdvojim, a možete da se sklonite od svog uma, kao da on pita nekog pa da vi odgovarate za to, to jest on sam sa sobom da se zeza. Znači, kako ja vidim ovaj svijet u kome živim? Kako ga ja doživljavam? I vrlo interesantno, neverovatna je stvar, ali to izgleda kao gledalo da se stavili ispred sebe. Znači, ja gledam u to gledalo ne znajući da je to gledalo, misleći da je to svijet i pričaći, pogledaj šta se ovdje bre dešava, čoveče. Pa ovo je nepravda, ovo je dobro, ovo ne je dobro, ovo ono, a u stvari ja gledam u gledalo. A ja ne znam to, ja mislim da gledam kroz prozor tamo nešto drugo, a to nije prozor, to je ogledalo. Ja vam kažem, ovo sad što znate, možete iz zezanja, nemojte biti bezobrazni da sad optužujete bilo koga za nešto, iz zezanja nekog ko je spreman da čuje samo sebi kritiku, pitajte ga, da vidite šta će da vam kaže. Znači, pitajte tog nekoga ili tu neku osobu kako vidi svijet, šta misli o svijetu, koji je doživljaj tog svijeta. Ako počne duđi, pa ne znam o čemu misliš, ti kažeš pa prvo što ti padne na pamet. Prvo što ti padne na pamet. Šta ti dolazi kad gledaš svijet? Mnogo će toga da vam kažu. Par rečenica. I to sebi samima neće ni znati. I onda im posle toga budite milostivi i recite im o čemu se radi. I onda im vi recite kako vi vidite svijet, ali nemoj da varate. Eto, to me je malo inspirisalo. Idemo dalje, da vidimo što još imamo, već smo sat i po ovdje, valjalo bi polako privodim kraju. Vesna kaže, dragi Božo, sjećam se jednog tvog davnog komentara, rekao si da smo posle našeg zemaljskog života sigurno biti sa ljudima koje smo ovdje uvijek volali, a preminuli su, dobro. Dalje imaš taj stav, pa to nije stav, to mi je neko iskustvo da kažem. To je neko iskustvo, jer kad umrete toliko puta i znate da ste po znacima umrli, i znate da smrt nije to što kaže, nego to je samo, kako da kažem, jedna vrata koju otvorite, prođete, možete se i vratiti, možete raditi šta god hoćete. I to nevidljiva vrata. Kaže, da li imaš taj stav, drago mi je što si opet u ovoj grupi. Pa da, vraćam se polako da kažem. Pa kažem ti, nije stav, to je iskustvo. Znači, ako se desi da čovjek napusti ovaj fizički svijet ovdje, drugim rečima da prestane da misli o sebi da je telo, jer on i kad napusti ovo telo vrlo često se zadrži to verovanje da je čovjek telo, da je forma i zato dugo po znacima navoda treba vremena da se čovjek samo malo skloni od te ideje. Vidjet ćete da to uopšte nije toliko različito. I čak šta više, jako poznate osobe, ljude i bića ćete, prvo ono što ćete vidjeti je to. I mogu vam reći da ono što vas čeka, kada konačno pustite tu ograničenu ideju o sebi da ste samo telo i ništa više, je nešto fenomenalno. Znači, prvi talas te velike svesnosti i te ljubavi i oslobođenja je ljudi koje ste vi jako voljeli i koji su vas voljeli. Raznorazna druga bića u smislu životinja. Raznorazna druga bića u smislu nevidljivih bića koji su stalno bilo od vas i vi kad ih vidite tu vi se nekako i se sećate, poznati su, pa se vi onda pričate o tome, pa onda vi imate iskustvo, pa ulazite u svoje sopstvene sećanja, pa se smijete sami sebi, pa plačete sami za sebi i tako dalje. To će bude nešto fenomenalno. Ja vam kažem, ono što ljudi nazivaju smrt, da ljudi znaju šta je to, oni bi od sreće plakali šta ih čeka na kraju ovog putovanja. Ne čeka ih nešto najgore, čeka ih nešto najlepše od svega. I to je najbolje od svega što čovjek to uopšte ne može da požuruje. Uopšte ne može da se požuruje to. Neko bi sad rekao, daj da se roknemo svi odmah. Ja vam kažem da ne možete. Pa kako ne mogu, ja to mogu da uradim. Nemojte da probate, ali ja sam odviđen da čovjek ne može da požuruje svoju sopstvenu sudbinu, svoju sopstvenu smrt, svoje sopstveno rođenje i tako dalje. Što? Pa pod broj 1 ja mislim zato što je to iluzorno samo po sebi i da vrlo čovjek često za svoje snove misli da su stvarni dok sanja. I onda kad se probudi, on kaže, čovječe, kakav je ovo san bio? Kako ovo čudo, otkud sam ja ovo sanjao? I onda se smeje i nastavi da živi. Ovaj život je nešto slično tome. Znači, realan je 100% dok ga živite. Kad počne nešto drugo, onda će vam ostati u lepom sećanju, kakav god da je život bio. Ne brinite se. Eto. Dobro.
Rade kaže, pozdrav Božo, legendo, jedno pitanje, desi Rade, legendo. Možda te inspiriše, kako postići laganost? Ima jedna pesma, uključite i onda postižete laganost kroz tu pesmu. Ja sad trenutno čujem u umu, ali mogu da je pustim poslije toga. Šalim se. Kako postići laganost? Pa tako što ne opterećivati sebe je najkraće pitanje, a najkraći odgovor. Ne opterećivati sebe. Jer mi sami po sebi smo vrlo lagana bića. Čovjek je ekstremno lagano biće. Najlakše biće koje postoji je čovjek, lagano. Ali fora je u tome što smo vrlo moćni zajebani, razumiješ? Onda možemo da napravimo sami sebi velike težine i onda nam bude težak život, teški, mi sami sve je teško, razumiješ? Znači ne opterećivati same sebe. Ne pričam za druge ljude da vas opterećuje. Vi sami sebe nemojte da opterećujete. Ajde viš kako dolazi laganost, postepeno se osjeća. To je nešto kao naš duh večni. Ti misliš da je on tamo, da treba da ga stigneš, on je u stvari uvijek tu, samo što ga ne osjećamo toliko, naš. Kad se oslobodimo tih težina, onda postajemo lagani. Drugim rečima, kad prestanemo da opterećujemo sebe, zato što taj teret koji čovjek osjeća u samom sebi vrlo često je nešto što ti konstantno moraš da radiš sam sebi. I ti kad prestaneš to da radiš, odjednom ga više nema. Znači nije nešto što je stvar, ti ostaviš tu pa ti moraš da je pomeraš, nekim teret da ostaviš. Samo da prestanemo to da radimo i vidjet ćemo da prestaje težina. Često se desi da čovjek nije navikao na to da bude lagan, pa bude čudno. Kao kad recimo imate višak kilogram, imate 100 kila i onda smršate 10 kila. Pa nešto vam nelagodno, šta se ovo deš, nisam navikao na to, razumeš? Ali kad prođe neko određeno vreme vidjet ćete koliko vam je, pa ga kažem, lakše. Tako da laganost se postiže tako što ne opterećujemo sebe. Eto, kratak odgovor. Idemo dalje. Karla kaže, pozdrav Božo, big hug. Šta ti veliš, kuda ide ovaj svijet? Jao, kuda ide ovaj svijet? Ti znaš kuda ide ovaj svijet. Pa to ide ka nekoj božanstvenoj briljantnosti, to je nešto nevjerovatno. Svakim korakom ide u tu briljantnost od koje se poneki put i plaši, ali ne prestaje da ide ka tamo, što je vrlo bitno. Tako da strah bledi vremenom, eto. Dobro pitanje apropo onog što sam pričao malo pre, eto, to je to. Idemo dalje. Sofi kaže, pa Božo, kad i gdje si te naučio da je život lagan? Što bih voljela da imam to bar pola kao ti? Ja mislim da bi voljela da skineš sa sebe bar pola to kao ja. Ako je život lagano, da skineš to i bude lakše. Znači to pitanje te težine. Sofi opušteno, šalimo se vam. Ljubiša kaže, pozdrav svima sa planine i zapadne Srbije. Pozdrav planinare momče. A Božidarov zahvalno za njegov rad, poštovanje. Mislio sam da je pitanje, ali dobro, zato sam pročitao. Pozdrav momče, također poštovanje. Gordana kaže, skoro te prati i mogu slobodno reći dete jer si godina moje dece i ja osjećam se tako mladim kad mi to kažeš. Oduševljena sam i svaki dan gledam tvoje live-ove. Da postignem propušteno. Ima nešto što mi se ne uklapa sa mojom logikom. To je jako dobro. To je jako dobro. A to je kako te duše u astralu jedu hranu. Zato sam rekao da je dobro, zato što uvijek je neka zebancija tu dobra. Kaže, mislila sam da ne jedu. Pa pazi, ja šta mogu ti kažem. Naprimjer, ti sad možeš da uzmeš, kako to mogu da objasnim? Imaš recimo, ne znam da li si vidjela ovi ljudi na televizoru u nekim serijama. Pošto ne znam da li igraš video igre. Video igrice ima jako dobar primjer. U video igrama imaš određene te neke, recimo imaš neke ljude koji idu ulicom i sad tu se nešto dešava, nemam pojma, i ti ode čovjek kupi hot dog recimo, neki pomfrit ili kupi sladoled, najbolji primjer je sladoled, bravo. I sad on uzme sladoled i on jede u toj video igrici sladoled, razumeš? I ti gledaš kako on jede. Ali, jel to hrani tog čovjeka? I da li taj čovjek uopšte postoji kao čovjek ili kao samo sličica ta neka tu? Razumiješ, je vrlo slično i u astralnoj dimenziji. Znači ti možda jedeš i može čak da ima i ukus, da ima teksturu i sve to stoji, ali razlog što mi jedemo to ovdje vrlo često je neka vrsta hranljivosti da te zasiti, da je to hrana koju ti jedeš to zato što si gladan. Nekad jedeš to zato što to želiš, zato sam rekao da je sladoled u pitanju. Ali u tim suptilnim dimenzijama, u pitanju nije više da ti treba da održavaš telo koje koristiš sa hranom ili vodom ili sa održavanjem bilo koje vrste. Ti sad to radiš iz zajebancije. Ti to radiš da bi čisto iz zezanja. Znači možeš da jedeš zbog ukusa. Ne moraš ti da jedeš to, ti možeš odmah dosjetiš taj ukus ako hoćeš, ali to čisto iz zajebancije.
možeš da radiš. Znači, kažeš ti, a to je kako te duše u astralu jedu hranu, ne jedu hranu. Imaju neki ljudi u tim suptilnim dimenzijama ili bića, može da kaže, koja misle da jedu. Ostalo mi je u navici to. Čak i osjećaju glad, ali oni kad ne bi jeli, ne bi umrli. Ne bi nikada umrli od gladi, razumiješ? Znači, to je samo neka navika koja je ostala iz nekog, kako da kažem, iz te neke prošlosti njihove. Ništa drugo. Ako vidite ljude da jedu u astralu hranu, znajte da ili rade to iz zajebance ili iz navike. Nikako ne rade iz potrebe to, niti to njima treba. Eto, to je moj odgovor na pitanje duša. Znači, to jelo nije za održavanje. Ana Djova kaže, Desi, kaže, Bolence dušo, kako se to transformiše moćna seksualna energija ka unutar sebi? Unutar sebi. Moćna seksualna energija unutar sebi. Pa pod broj 1 dušo moja, ta moćna seksualna energija, razumeš što je jako moćna seksualna energija. I sad kako se ona transformiše unutar u sebi? Pa pod broj 1 ona se i nalazi unutar nas, tako? Seksualna energija, ona se ne nalazi van nas, pa mi kao van nas kanališemo unutar sebe. Ona se nalazi ovdje, da kažemo, u ovom fizičkom tijelu, aj nek bude u fizičkom tijelu. I sad ti pitaš kako da kanališeš unutar sebe, pa ne moraš da kanališeš, već je tu. Tako? Nema nikakvog kanalisanja. Nego što ti možda hoćeš to da kanališ, da mislima ne ideš na neko drugo, nego vraćaš u sebe, pa to je već nešto drugo. Ako te bude interesalo to, postavi pitanje malo jasnije, zato što ona je unutar nama samima, nema šta da se kanališe, razumiješ? Idemo dalje. Dobro. Samo da možemo da se spusti, može. Pozdrav ljudi, također. Ja mislim da je to, skoro smo stigli do kraja, dobro je? Kaže, Vlado, kaže, noćas me probudila jedna misao, vrlo važna za mene i moju porodicu, kao što treba da uradim za jedan zdravstveni problem, dobro? Ustao sam nešto me natralo da otvorim telefon. U istom trenutku mi se otvorio klip gdje je jedna osoba detaljno objasnila sve ono što je meni trebalo da saznam. Top! Da li je to sinhronicitet i kako bi to objasnio? Hvala ti. Pa najvjerovatnije da si ti, kako bi ja to objasnio, mislim ja to ne mogu da objasnim, ja mogu da kažem ono što ja mislim sad, eto. Najvjerovatnije da si ti svjesno pokušavao taj problem da rešiš, nisi mogao da rešiš taj problem svjesno zato što imaš određena ograničenja vezano za taj problem, misliš da je nešto moguće, da je nemoguće ili neka verovanja imaš za to i onda ti se, vjerovatno kad si otišao da spavaš, ta uverenja su popustila malo. Ušao si u fazu odmora i onda te je probudilo to zato što je to bilo jako bitno za tebe i desilo se da ti to vidiš. Tako da možda je neki dobri duh tebe malo ovako po ramenu udario, ti se probudio i dao ti tu informaciju. A može da bude da si ti malo pustio sebe na miru što se tiče toga. Pa si dobio informaciju kad je trebalo. Tako da eto, to je neko moje mišljenje. Vjerovatno imaš neke dobre duhove oko sebe. Dobro. To je sve, ja bih rekao. Ovo su ostalo pozdravi, dobro. Pa ljudi moji dragi, hajde da mi završimo ovaj live, pošto je ovo samo live čisto za pozdravljanje malo vezano za određena pitanja koja su u komentarima. Pa ćemo neki sljedeći put imati neku adekvatniju temu, a ujedno ćemo pročitati malo komentare. Tako da, hvala vam puno što ste prisustvovali live-u, što ste u grupi, i što vas interesuju ove teme i što interesujete konačno sami sebe. Pa ste se malo, da kažem, okrenuli u tom smeru. Što naravno znači nešto jako dobro za vas i za sve nas. Eto, pozdravljam vas puno i veliki kosmički zagrljaj.